ljudi dobro večer svima. Sada ćemo da snimam klip, prvi klip na mom kanalu su reakcije. Ovo je novi serijal i možemo da krenemo. Ljudi, prikačili smo ovo i možemo da krenemo sa pesmom. Ljudi, meni se više sviđa braci deo, ne znam zašto. Tako da... Ljudi, ovdje smo čuli braca Gajića i Andriju Jo kako snimaju nešto u vezi leta. Vadite gore, niđe veze, Instagram i gore, paze mi more, noću... Ste vidjeli reklamu za... Mislim, jeste čuli reklamu za Instagram. Aj, možemo da krenu. Pozove, gledamo kroz ogled, pavo more, Crne Gore. Da video ti ne možeš da ne klikneš, pavu da prekineš. Nenu da ne spreli, da višemo i bolj. Niko ne stavlja na hol, zove ne poznati broj. Kažem dođi ti, da ispratiš zon, zijam... Samo da vam kaže nešto, ali od braca Gajića nešto sporo, moglo bi to brže da izrepuje, ali... Gosti su pozvani na žurku, u pozitivnom mudu, napustili su klupu. Ti dobra, punio je žurku, Andrija i braco, opet su na putu. Šuka Projectix, a niđe veze, zove Netflix, a niđe veze. Hajde doći ti, a niđe veze. I sad ćemo krenuti. It click, ma niđe veze. Niđe veze i niđe problem. Sada svi dole, lajkovi ne gore. Znaju šta vole, svi snimat dobre. Previše skaču, ne bole i noge. Na video ti ne možeš... Ističe. Svi skaču, ne boli. Kako mogu da ih ne bole noge? Kad... Da ne klikneš, zavu da prekineš. Da nas veli, da pišemo i bol. Niko ne stavlja na hol. Zove ne poznati bol. Još možemo. Znači, zove ga, zove nepoznati broj i on kaže dođi ti. Vjerovatno na žurku. Da izletiš dom, zijam. Gosti su pozvani na žurku, u pozitivnom mudu, napustili su klupu. Ti dobra, punio je žurku, Andrija i braco, opet su na putu. Šuka Projectix, a niđe veze, zove ne... Ljudi, mogli ste da čujete bracu kako repuje. Iskreno, meni je više se sviđa bracu. Klik, ma niđe veze, hajde doći ti, a niđe veze. Ovo nije bait, klik, ma niđe veze. I ljudi, morao sam da pauziram, da vam kažem još nešto. Koliko je ovdje pozvao devojaka, nema ni jedna žurka. Mislim, koliko ima. I to je ljudi kraj. Nadam se da vam se svidio video. Ako jeste, bacite like, share i subscribe. I da naravno na Instagramu me zapratite Miloš23. To je to. Ćao.